Ćao svima, danas govorimo o tome kako izgleda kada život teče. To je neko prirodno stanje kada se nalazimo u toku sa životom i radimo ono što nam se u tom trenutku radi. Da li je to moguće živjeti? Da li to postoji? Ja sam se prije jedno 7-8 godina zapitao kada sam naišao na takav neki tekst, pa samo da vidim neko predavanje, gdje su neki naučnici izučavali, pa tamo na istoku, kažu, neki duhovni ljudi su već živjeli na taj način. Znači, živjeti nekako ono, šta sad da radim, to mi se radi. Znači, i živim na taj način. I ja rekao tada kao, ma to je nemoguće, ma život je težak, bre, ma mora ovo, ma mora ono. Zaista sam tada tako i ja živeo i video svet oko mene da živi na taj način. Ali nešto u meni se probudilo i danas vidim da me je vuklo ka tome da tragam, da vidim, pa da li je to zaista moguće, da li to postoji, da li nas život zaista sam već voli i želi nam najbolje. I u svakom slučaju, ajde da vidimo šta je to bilo pre 7-8 godina. Moj život izgleda ovako. Znači, ja ustanem ujutro, na brzinu nešto pojedem, možda stignem nešto da vežbam, pročitam par rečenica, neke tako kao inspirativne knjige, međutim onda odem na posao i 9 sati otprilike radim kao programer i imao sam utisak da umirem na poslu. Znači, bukvalno, ja sam imao utisak da sam tamo rob. Ne zato što su bili ljudi oko mene loši, nego sam se ja tako osjećao. Kao da radim nešto mi se uopšte ne radi, iako sam studirao godinama kao da je bio programer, i plata i tako dalje, međutim ja sam mislio kao čovječ, evo ovih 8-9 sati dana izbacim iz života, to ne živim, i onda posle toga da požurim, da se vidim i sa ovim prijateljima, i sa onim prijateljima, i sa ovim, i sa ovim, da pokušam da živim dok ne padne mrak, i onda idem na spavan. Kažem, čovječe, vrlo brzo sam skapirao da to ne želim da bude moj život. Jednostavno sam rekao, neću. Ne prihvatam takav način života. Usput sam čitao, sjećam se, knjige Robina Sharme, onda jednog američkog autora, gdje sam uvideo, kaže, ako želiš, pazite ovu rečenicu, ovo je fantastično, ovo je fantastična rečenica, ako želiš nešto kvalitetnije u životu, ako želiš kvalitetniju energiju u životu, ti postani kvalitetnija energija. Dakle, ako želiš kvalitetnu devojku, ti postani kvalitetna osoba. Ako želiš kvalitetniji posao, ti postani kvalitetniji za tako nešto. Ako želiš kvalitetniju kuću, kola, šta god hoće kvalitetniji život, postani kvalitetnija energija. Zato što, znači, ako postanite energija kako želite da privučete, jer to se dešava u svakom trenutku, ono što smo mi, takav je naš život. Samo što, kad to prvi put tako čujemo, kažemo, pa čekaj, ali može neka lakša varijanta. Jel može nešto na brzaka? Jel može da se nekako to izmanipuliš? Da dobijem tu kvalitetnu devojku, ali da ne bude baš da sam se ja unapredio mnogo, nego da ona nekako dođe na brzaka i da ne moram ja da se trudim. Ili, da li može ta neka, ne znam, kuća tamo i tamo, ili sreća takva i takva, da mi se pojavi u životu, a da ne moram baš ja da se nešto tu mnogo cimam. Tako je danas, nažalost, tragamo za zadovoljstvima najčešće s polja, nemamo pojma da je potrebno nešto mi da radimo, i obično, eto danas po televizijama i svuda živo, kad kažu, ne znam, nisam zadovoljan seksualnim životom, ajde pojedem čokoladu. Znači, nekako, da li to zaista ima smisla da na taj način rešavamo svoje unutrašnje probleme? U svakom slučaju, ja sam tada kopao, pa sam tražio ovamo, pa sam tražio namo, i polako me život vodio ka nekim promjenama. Napustio sam taj posao, video sam da umirem tamo i krenuo da se menjam drastično, intenzivno. Ono što sam shvatio je zaista, ja sam odgovoran za svoj život i ja hoću da promenim sebe, jer kad promenim sebe, sve okolo se menja. Moj život se menja. U protivnom, mogu samo da krivim druge što mi život nije na kako želim. U svakom slučaju, evo, 7-8 godina je prošlo, ja sam prošao kroz razne iskustva. I šta se desilo pre neki dan, odnosno ne samo pre neki dan, nego već neko vreme, ja vidim da imam to neko stanje unutrašnjeg mira, počeo sam da duboko verujem u životni proces, u poslednjih par godina sam već i pisao o tome, i sve dublje i dublje to ulazilo, integrisalo se u mene, u moj život.
da bi počeli moji dani na sljedeći način da se razvijaju, da se probudim, udahnem život i kažem, šta danas živote? Kako danas želiš da živim? Zamislite, znači ja postavim pitanje svom životu. Kažem, kako želiš danas da živim ovaj poklon? Neverovatno. I sad, znači, ako neko pitanje postavim, znate, ne mislim da smo mi ludaci ako razgovaramo sami sa sobom ili nekim delom sebe, jel tako? Kažu da ljude koji danas šetaju ulicama pa pričaju sami s sobom, mi kažemo, vidi, oni su ludaci, ali mi sve to radimo iznutra, jel tako? Kontinuirano imamo unutrašnji razgovor ili dijalog sa nama samima i ko zna kojim delovima sebe. Dakle, na ovaj način, svog potpunog mira, kažem životu, hej, kako danas želiš da živim ovaj poklon? I to moment obratim pažnju na svoje misli. Znači, to nije, ja nemam neke sad kao vizije, pa vidim ne znam kakve oblike i tako dalje. Različiti ljudi na različit način dobijaju svoje poruke, to sam shvatio, ali to je taj unutrašnji glas koji se tako često pominje. Znači, imam povjerenja da u to, kad sam u savršenom miru, stiže prava misao za mene. Savršena misao za mene i za vas, naravno. Kad smo u pravom miru, to nemaš sumnje više. Samo slijedite taj svoj unutrašnji glas. To je to. Dakle, i ja vidim misao koja se pojavljuje i kaže, pa hoću da uživaš danas u čitavom danu. Na najvećem, da uživaš što više možeš u današnjem danu, u svakom trenutku. Šta god da se dešava. Ja kažem, dobro, super, daj mi neki mali, kao mali plan. Znači, bez ikakvog plana, nemam ništa zapisano, nemam pojma što ću danas da radim. Samo znam da sam slobodan. Samo znam da sam slobodan. Da sam svoju slobodu zaslužio vrednim i posvećenim radom na sebi. Oslobađaju se mora programa koji su govorili ne može to ovako, ne može onako. I došao do momentu gdje mi život kaže, ej, ajmo danas slobodno u život. I kako sam ja pitao, pa šta danas, kako ću danas? I on kaže, pa dobro, evo, možeš recimo da obiđeš. Zvali su me moji bivši đaci iz školice, idemo da se malo vidimo, prošetamo, družimo, da se s njima vidim i vidjet ćemo šta će biti dalje, tako idem, to je prvi korak, nemam pojma šta će biti drugo. I kažem, ok, ne moram ništa, ništa ne moram. Odmah setim misli koje sam zapisao pre par godina, kaže, čim misliš da moraš, odmah si pogrešio. Ako misliš da moraš, grešiš. Znači, ne moram ništa, idem da radim ono što mi se radi. I pre nego što vam ispričam nastavak mog dana, koji je zaista super i da vidimo kako možemo da dođemo do toga, želim da vam sada podelim jednu priču koju mi se upravo sad sam se setio. Bila je neka priča kao budistički neki monah tamo i dolaze kod njega 4-5 učenika njegovih. I svi voze bicikl. I on jednog po jednog pita zašto voziš bicikl. I jedan kaže, znaš, pa ja sam bio, ne znam, pijac i kupio sam krompir i onda stavim krompir na pozadi tamo u korpu i onda mi bicikl mi pomaže da mnogo lakše to prevezem. I ovaj sveštenik ili monah što kaže, kao, bravo, kao, ti si vrlo pametan, inteligentan si, znaš, i imat ćeš mnogo bolju kičmu nego ja, viš ako sam, znaš, nosio sam teško kad sam bio klinac, pa evo sad danas me boli. On pita drugog, trećeg učenika, zašto vi? Ovaj jedan kaže, ne znam, ja volim da uživam u prirodi, gledam levo, desno dok vozim bicikl, baš mi je lepo, udišem svež vazduh i kao uživam u prirodi. Ovaj treći kaže, ja vozim bicikl zato što, i tako svako nabraja, ne znam, dok vozim bicikl ja meditiram na takav i takav način i sve tako. Znači svako ima neki poseban razlog. I posljednjeg učenika, ovaj učitelj dođe i pita, a zašto ti voziš bicikl? I ovaj učenik kaže, pa ja vozim bicikl jer mi se vozi bicikl. U tom momentu učitelj spušta se na kolena pred njega, klekne i kaže, ti si moj učitelj. Znači, učitelj sedne pred učenika i kaže, ti si moj učitelj. Zašto? Pa ovaj radi ono što mu se radi. On je u toku sa životom. On je u toku sa životom, ali to, da bi ovo zaista razumeli i zaista živjeli, nije baš tako lako. Kad se nalazimo u momentima kad smo pritisnuti brigama i kada mislimo, jao čovječe, pa teško je, stegnuti smo. I onda nam se čini, imamo veliki disbalans najčešće između onoga što je trenutna realnost i naše želje. Kažemo, ja živim ovdje, a htio bi da živim ovdje negdje. Znači, na nekom drugom mjestu, kao ovdje sam, a hoću ovdje. I onda sam još većem grču i plašim se da život to neće da mi donese. A hoće. Samo je pitanje da ćemo ići makadamom ili autoputem. Makadamom idem ako mnogo brinemo. Ako se plašimo, ako smo stegnuti,
kroz nas ne može da dopre nikakva energija, ne možemo ništa, samo brinemo. I onda recimo imamo želju i pošaljemo je na neki način, to je program koji se ostvaruje. Želja, to je program koji se ostvaruje, samo je pitanje da će se ostvariti počas posla, ako smo čisti, ako iz mira i kažemo, ej, meni je već super, meni je već super živote, ali sam otvoren za razna životna iskustva. Hoću da iskusim i ovo, i ovo, i ovo, ali ne moram ništa. S druge strane je, moram ovo, moram ovo, moram ovo, moram ovo, a se plašim da će biti, itd. I ovako se jedan dan nas i drugi dan nas sudaraju i ništa. Znači, mnogo dugo putujemo sa velikim brigama. Kad se pročisti taj deo nas, naš um postane čistiji, mi postajemo ta kvalitetnija energija i naš život se u skladu s tim postepeno, lagano menja i mi imamo sve čistije i čistije iskustva. A te želje postaju sve brže i brže se manifestuju, ali nije ključ u njima. Ključ je da mi transformišemo našu energiju, da postanemo kvalitetnija energija, šta god da je to za nas kvalitet. Znači, ja sam pre par godina izgovorio u nekoj tako radionici, rekao, ja želim da naučim da dajem i primam bezuslovnu ljubav. Kako sam ja to izgovorio? Zašto? Ko zna? Verujte mi, pojma nemam. Ali, sadno sam to negdje postoji. Verovao sam da postoji. I eto, vremeno vidim da to se dešava. Iz dana u dan sve više i više. Nekako sve sam po tom pitanju slobodniji i sigurniji. Imam apsolutno poverenje u životni proces i onda sve se nekako lagano uklapa i dolazi na svoje mesto. Na čaroban način. Na čaroban način. Posljednja dva videa koje ste mogli da vidite o ovim znacima kraj puta i onom natari kako izgleda kada, to je oni kao gdje ćemo praviti kamp natari, ja se nadam od proleća, to je ovaj potpuno čarobno iskustvo kako izgleda kada slijedimo naš unutrašnji glas i kada sa ljubavlju idemo kroz život. U svakom slučaju, da vidimo što se desilo u tom mom danu, tako da im, znači, kažu, kada si ti u tom stanju, kad si ti u stanju mira, potpuno onako nekako funkcionišeš lagano, zadovoljan si svojim životom, raduješ se svakom trenutku, gledaš život kao, kažu, kao kutiju koji su već zapakovani pokloni i ti otvaraš i kažeš, evo, kakav poklon, kakav poklon, kakav poklon. Svaki dan je poklon. Ej, ali sad to ne radim, znači, moraš da budeš zahvalan, moraš ovo, moraš ovo, moraš... Ne, počelo je to apsolutno prirodno da se dešava, jer kako vremenom nekako to sve laganije, laganije. I ja kažem vam, eto, znači, tog dana krenem, kažem šta danas, idemo da vidimo dečicu. Idem da popijem neki sok, doručkujem, od jedan put sevne ideje, samo bum, blic ideja i napišem tekst od bukvalno 3/4 jedne stranice, koju pošaljem na 3-4-5 adresa, ideja koja će doprinuti meni, mojim polaznicima, mojih seminara i također, nekako ja verujem, životu, jer ćemo svi unaprijediti se, koja prošla je bukvalno za minut jedan prošla kroz mene, ispisao sam je, svi su bili zadovoljni, a moći ću nešto i da zaradim od toga. Znači, da mogu da nastavim da živim baš u skladu sa životom, u skladu sa životnim procesom, u skladu sa univerzumom. Znači, neka ideja koja je tako vrlo, da kažem, povoljna za sve koji će doći, a pritom svima nama doprinosi. Svima nama doprinosi. Fenomenalna stvar. Ja rekao, čovječe, to vidiš. Znači, bio sam u potpunom miru, savršena informacija došla, ja sam je samo prosledio i idem dalje u svoj dan. Samo sam je prosledio. I naravno, odgovor je fantastičan. Fantastičan sa svih strana, a da pritom nisam nešto sodio kao razmišljao. A šta bi danas, kako bi danas mogao da uvedem ovo, da zaradim, da zovem ljude ovamo, ne. Znači, baš nekako iz stanja potpunog mira. U svakom slučaju, ja idem tamo, vidim svoje učenike i da, zamislite ovo što je još bilo. Veoma važna stvar. Kako sam pitao, kako želiš živote danas da živim, dobio sam jednu misao, to je bila, hoću da uživaš danas u čitavom danu i druga. I uči iz svakog iskustva. Uči iz svakog iskustva, neka svaki događaj bude lekcija. Naravno, znači, sve to je kao često u našim mislima, ali zaista kad živimo na taj način, to je fenomenalno. Svaki događaj je lekcija, svaki događaj je poklon. Ja odlazim, prvo sretno s jednom prijateljicom usput, tako mi se pojavilo, ajde pozovem drugaricu, onda se, naravno, tu je u gradu, popijemo mi kaficu, super, idemo da vidim đake,
pričam s njima i sad pazite šta se dešava kad smo otvoreni da učimo od svakoga, pa i učenika koji imaju 14 godina. Ja devojčica sedi i kaže, nastavniče, sam shvatila nekako dok sam jurila i kopala i tragala, htjela sam da imam dečka ovakog i onakog i ovakog, i kada ja sam trčala za njima i ništa nije uspevala. I onda sam u jednom momentu samo odlučila, pa vidim da su oni svi nekako maskirani, ovaj se ponaša drugačije nego što bi stvarno želeo, i ovaj ovako i ovako. I ja sam shvatila samo da želim da budem ono što jesam. I kaže, shvatila sam da je jedna od najvažnijih stvari u životu biti opušten. Ja rekao, čoveče. Znači, evo je duhovni učitelj. Devojčica od 14 godina je duhovni učitelj koja predaje i ja slušam i đaci oko nas. Naravno, negdje sam ja usput spoznao da zaista to je to stanje, opuštenost. Ej, živote, verujem ti. Verujem ti, živote, da mi želiš najbolje. I ja se ponašam u skladu s tim i život kaže, izvoli. Evo ti, i još. Samo voli jer ti si bezuslovna ljubav i stiže bezuslovna ljubav kako god hoćeš. Samo nastavi to što radiš. I ta devojčica kako je opuštena, naravno, život joj se gotovo momentalno promenio po tom pitanju. Kaže, oni sam mene jure. To je vrlo suptilan primjer, je tako? Znači, ona je jurila za njima i kaže, beži. Ako je rekla, pa ja sam super ovakva, oni su naravno došli oko nje. Naravno, jer je shvatila da je ona upravo ono što jeste. Nekoliko minuta kasnije, dešava se fenomenalna stvar i voleo bi da ovo svi s pažnjom saslušate. Dakle, pre nekoliko dana govorio sam u video o tim znacima kraj puta, nekim anđelskim porukama, belim perima i svašta nešto. I sad jedna gospođa kaže, gledala sam taj video i baš mi se dopao i kaže, to jutro sam se probudila i ovako belo pero na mom jastuku na krevetu. I kaže, odmah sam pomislila na anđele, a onda potom, jaoj, da li su to anđeli, nisu, Marko, molite, odgovori mi, da li ti znaš šta je to. I ja rekao, znači naravno imam svoje mišljenje. I imam neki, ali rekao, ispričam to svojim đacima. I rekao, da li vi možete odgovoriti umjesto mene? Jedna moja učenica, nekadašnja, tako, sa 14 godina, javlja se i kaže, nastavniče, sve se ovo dešava u parku, da znate, nije ovo dizanje ruke u učionici. Ove, kaže, pa to je kako ta gospođa vidi. Znači, način na koji ona vidi taj događaj, tako će biti. I naravno, ma naravno, dete od 14 godina to shvata i manje sumnja nego mi. Znači, ta gospođa, znamo će ona vratno gledati ovaj video, želim da kažem da sam ja također mnogo puta to sumnjao. Ali značenje koje dajemo događaju, to je ono, to je naše uverenje, to je naš program. Hajde da kažemo, evo da vidimo, ako neko od nas, 7 milijardi ljudi, ako nas uopšte ima 7 milijardi, pade nam pero na jastuk, probudimo se i vidimo belo pero, divno pero. Pre toga smo gledali video o tome šta otprilike simbolizuje. I to naravno, ja sam rekao u tom videu, ljubav nam se obraća na sve načine. Tamo gde gledamo, bit će poruka. Znači, ako gledamo u perje, bit će bela pera. Ako gledamo u knjige, bit će u knjigama. Ako gledamo u zid, bit će u zidu 100%. Ma bukvalno pojavit će se u zidu šta treba da vidimo, samo da shvatimo poruku. I mi možemo kažemo, anđeli, bezuma ljubav, univerzum me voli, hvala ti, univerzum me, znaš. I kako to osjećanje izaziva meni, ma ja se osjećam divno, pun ljubavi, samouveren. I onda vodim taj dan na način tako što se osjećam fantastično i doprinosim sebi i čitavom svetu. U suprotno, mogu da kažem, šta je bre ovo belo perko, dakle ovo pere na mom jastukuma, beži bre, šta je ovo, kako se osjećam? Osjećam se bez veze i na taj način kad se osjećam bez veze, tako ću se ponašati prema sebi i prema čitavom svetu. Dakle, način na koji vidimo stvari, to određuje sve. To je misao o tome, odmah ide emocija i naše ponašanje kao uzrok svega toga. Početni je bilo misao. Od misli sve zavisi. Ali kad postanemo svjesni, možemo to transformišemo. Sumnja je tu korisna samo da je primetimo i transformišemo. Kad god sumnjamo, pogrešili smo. Kad god sumnjamo, nešto nije u redu, hajde da vidimo gdje je ljubav tu zapakovana iza te sumnje. Dakle, zašto baš bela pera? Pa to su nekada ljudi prognosili, ovo je simbol, ok, evo bela pera, hoćete nešto drugo, evo bit će i to, samo bre, gledajte, otvorite oči, otvori ti Marko malo duše oči i vi, ajde otvorite oči i vidite ljubav. Gledajte, tražite ljubav. Ako hoćeš mržnju, samo kaži, evo, uključi televizor, gledaj tamo kako se tuku, reci ti njima mrzim te, oni tebi i bit će to.
i to ćemo vidjeti. Nećemo vidjeti bela perija, morat ćemo vidjeti nešto drugo. Tako, to ćemo vidjeti češće. I na jastuku i gdje god ćemo. U svakom slučaju, sad pazite, ovo je super deo opet dana, znači gdje govorim, cijelo ovaj video govorim o jednom danu, a u stvari je cijela čarolija života u tome. Vladika Nikola je rekao, kaže, živi svaki dan kao jedan započet i otpočet život s kojim ćeš se ponosno, kao da ćeš jednog dana ponosno, odnosno možeš da se svakog dana s njim ponosno sretneš, kao i da ga pokažeš vasioni, kao, evo, ja se ponosim svojim danom koji sam živeo. Zamislite, da živimo današnji dan, tako da budemo ponosni na njega. Znači onako da kažemo, e, vidi kakav je moj dan, baš je lep, univerzum me pomene. Vidi kako sam kvalitetno živeo svoj život danas. Zamislite koliko je to divno, svaki dan tako da živimo. Nije lako. Bilo je momenta kada tako pročitam tu rečenicu i kažem, pa kako? Znači, hoću ja, nego kako? I dešava se fantastična stvar. Ja sad hoću da krenem kući. Znači, ispratio sam đake svoje, dva, sada smo se družili. Nikako da odem u kući. I na kraju, ja hoću da krenem. Znači, tako da kao kući. I sad, šta mi sad dolazi kao ideja? Znači, živote, šta sad? Šta sada? Znači, evo, uradio sam to, bilo mi mnogo lepo, bilo njima lepo. Šta sad? Pa kaže, nema tu sad kao živo dolazi i kaže, evo, govori ovako. Nego meni pojavi se misao, volio bi idem da pojedem neku kinesku klopu. Eto, pa neka to volim da jedem i kažem, mogu bi da odem to da radim. Međutim, momentalno se javlja misao, aha, volio bi i s devojkom to da vidim da mogu da iskombinujem, da isto vremena dođe. A hteo bi da vidim i sa porodicom mojom večeras da im spremim klopu i da ih sve iznenadim, da svi zajedno večeramo. I kao, ajde, idem odmah u kola, idem odmah kući da to napravim. Međutim, srećom, već duže vrijeme radim na tim svojim programima i osvješćujem se i takav neki, vidite ovo što su, zavrtile su se misli i munjevito me poslali kao kući, ali to je trajalo 30 sekundi i rekao, ej bre, čekaj bre, pa ko je rekao da ne može jedno, drugo i treće? Pa ko je to rekao? Ko kaže da ne može? To odeš sam da klopiš. Da se čuješ s ovim i ovim, s kim odlaće, da vidiš sa porodicom. Hvala Bogu bre, hvala ti živote. Ja odlazim, lijepo naručim tamo da pojedem, popijem što sam želeo. Krenem kući, čujem se s devojkom. I ona kaže, pa mogu da dođem ja večeras, naravno na večeru. Ja pozovem svoju porodicu, kažem večeras svi zajedno kod mene u stanu, klopamo. Ja napravim večericu i svi zajedno napravimo divno večer. I ja na kraju dana se zahvalim životu na čarobnom danu. Na čarobnom danu. I kažem, ja znam da život tako treba da se živi. To je kako je život za sve nas zamišljen. Zamišljeno je da živimo na taj način. Kažem, ono što mi se radi, sad radim. Ali za to je neophodno doći do unutrašnjeg mira i postići čistotu uma. A tu kad kažem čistotu uma, znači neopterećen stalnim brigama, problemima, strahovima i tako dalje, nego kažem, kvalitetna energija, mi smo ljubav. Kada smo ljubav, tu nema straha. Svaki strah u nama je prilika da pročistimo. On ima lekciju za nas. On ima lekciju, to nije beskoristan program. Program služi nama da kažemo, aha, ovdje, tu negdje u meni postoji nešto, kažemo, okej, daj da transformišem to, pa ovo. I kako to brišem i zamenjujem ga svetlom ili ljubavlju, naš život se menja. Kako to da postignemo? Tragajmo za unutrašnjim mirom. Ima beskonačno procesa. Dakle, kako doći do toga? Pa tragamo za unutrašnjim mirom. Za unutrašnjim mirom i čistotom uma imamo beskonačno procesa, znači imamo Ho'oponopono, imamo Byron Katie proces, odnosno rad na sebi, rad. Imamo afirmacije, imamo svašta. Ovo su samo neke stvari koje su meni pomogle. Ali, možete meditirati, možete raditi molitve, možete da šetate, možete idete u prirodu, možete idete, ali ukoliko ne stavite rad na sebi, lični razvoj, na prvo mesto, sve ovo će davati povremene, kratkotrajne rezultate i čim primetimo, recimo radimo po metodu jednog čovjeka ili drugog čovjeka ili trećeg, nema veze, i radimo ovako, i nakon nekog vremena kažemo, znaš šta, ma idem kod nekog drugog, nije mi ovo, nije to za mene, idem nešto drugo, pa treće, pa peto, pa deseto, pa stoto. Zato što
nismo ostali posvećeni. Dovoljno je posvetiti se ljubavi i kažem ljubavi krećem ka tebi. Krećem ka tebi, a tražim te u sebi. I ove, to je to. Kada smo dovoljno posvećeni, nema šanse da ne uspijemo u tom procesu. I onda polako dolazi taj mir i zaista tok. Prepuštamo se životu i kažemo, vidimo poruku koja kaže poklon za tebe, savršeni poklon za tebe, i ja kažem, Bože, živote, univerzume, ti odlučiš da je savršeni poklon za mene, ja verujem da će ti da mene iznenadiš mnogo bolje nego što moj intelekt može zamisli. Znači, doći mi bolja ideja nego što uopšte mogu zamisliti. I onda se dogodi takav proces kao što je bilo ono sa Tarom, što ste dva videa nazad, više se ne sjećam naslov, kako izgleda život kada sledimo svoje srce. E, to je to. Ako niste gledali, gledajte, u svakom slučaju. Tako do ovoga dođemo. Znači, ja bih vas pozvao na svoj seminar. Put ka slobodi vodi kroz srce. Ima svakog drugog vikenda, pa vi vidite da će da se prijavite. Ali to su samo neki procesi koji su meni pomogli. I program meni djeluje fenomenalan, ja sam mnogo srećan što imam priliku to da održavam, što da radim s nekim ljudima, ali nije to jedini način, ima beskonačno načina. Svaki učitelj će vam ponuditi nešto svoje što je njemu pomoglo. Vi tu možete naći pravu stvar za vas, sigurno. Pre neki dan sam, tako meni se u mislima javila neka lepa ideja i kažem, zašto nekako na svijetu, na svim sektorima, nijedna civilizacija, čini mi se, nijedna religija nema sve odgovore, sve deliće mozaika. I pojavio se neki odgovor koji mi deluje da je vrlo tačan. Nema Indija sve, nema pravoslavlje sve, nema Južna Amerika sve, nemaju Eskimi sve. Svi imaju deliće mozaika, ali takve da nekako moramo da odemo tamo i da pitamo, ej, izvini, šta ti znaš što ja ne znam, da kompletiram svoju sličicu. Da napravim, da svoj mozaik dodam još jedno i još jedno, od tebe mogu naučiti nešto i od ovoga i od ovoga i od ovoga. I ja tako pravim svoju sliku svog autentičnog života. Tako, ja sam jedan jedinstveni kao što je svako od nas. Kao što je svako od nas. I onda od svakoga možemo naći nešto za nas, pokupiti i polako graditi svoj autentični život. I verovati životnom procesu. To je to. Šaljem vam veliki pozdrav i eto, dođite na naš seminar ukoliko želite. Za kraj samo žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti i volim te.